Nekako smo se navikli na automobile koji nam pomažu prilikom vožnje. Oni prate oči i aktiviraju alarm ako zaspijemo, upozoravaju nas na promene na putu, a čak su počeli i sami da se parkiraju. Šta je sledeće, da se voze bez naše asistencije? Pa, da. Novi trend u autoindustriji je kreiranje automobila koji će prevoziti putnike bez njihove asistencije. Čak se ide dotle da pojedini prototipi vozila nemaju ni volan. Dokle je stigla ova tehnologija i kako to uopšte radi? Kola koje se sama voze u stanju su da se bez pomoći čoveka kreću u saobraćaju i pravilno reaguju na svaku prepreku. Trenutno ova kola postoje isključivo u obliku prototipa koji za sada odlično funkcionišu. Da bi mogli da savladaju sve prepreke s kojima se susreće prosečan vozač, robotizovano vozilo koristi radar, lidar i kompjuterski vid. Možda i najbitniji deo hardvera je upravo kompjuterski vid koji je zadužen za donošenje odluka na osnovu informacija koje je prikupio. Na ovaj način automobil kreira predstavu sveta oko sebe sa neverovatnom preciznošću poredeći ovako generisanu 3D mapu sa GPS mapom. Vrednost opreme kojom je opremljen jedan ovakav automobil je oko 150.000 evra. E sad, dolazimo do prve veće prepreke kad su automobili roboti u pitanju. Kako prepustiti robotu da pravi moralne odluke koje bi pravio vozač i ko je odgovoran za njih? Naravno, tu je i pitanje zloupotrebe ovakvih automobila, a da ne govorimo o tome da bi profesija vozača bila ukinuta. Iako postoje problemi koji nisu tehničke prirode, automatizovana kola se i dalje usavršavaju. Trenutno je na ovom polju najaktivniji Google, što je neobično s obzirom da nemaju na izgled nikakve veze sa autoindustrijom. Nakon testiranja opreme na drugim automobilima, Google je odlučio da razvije sopstveni robotizovani automobil kao autonomno električno vozilo. Rezultat je postao vidljiv već krajem prošle godine kada je Google izbacio funkcionalni prototip koji nije imao ni volan ni papučice. Kome to treba kad je tu robot? Oni su toliko sigurni u svoj proizvod da planiraju da ga testiraju u saobraćaju San Francisco ove godine. Ne znam za vas, ali ja se ne bih bunila da imam jedan ovakav automobil, onda bar ne bi bilo one priče da su žene loši vozači. Još samo da smisle robota koji uči umjesto mene i svi moji problemi su rešeni. To bi bilo sve za danas. Hvala vam što ste gledali našu nauku. Vidimo se!